Dali smo godišnjoj baki cijelu penziju koju mora da raspodeli i da potroši na šta god ona želi u jednom danu. 6, 8, 10... Meni! Erste banka me izazvala da se financijski uozbiljim. Da prođe kroz program Erste znali to da podelim sa vama kako bi nam sutra svima bilo lakše. Jer ako mogu ja, možete i vi. U toku je Svjetska i Evropska nedelja novca i Darija i ja smo pričali o tome kako smo mi mnogo stvari naučili od starijih ljudi iz naše porodice, na primjer od bake i deke. Ej, smirite se. Ono što ih nikada nismo pitali jeste kako oni raspoređuju svoj budžet. Znači kako upravljaju svojim finansijama. Krijete se. Ej, krijete se, čekaj. Snimamo, čovjek. Iskreno, ne znam šta očekujem, ne znam šta bi moj deda uradio da mu dam cijelu penziju. Glavno od starijih ljudi, od bake i deka, slušamo kako je nekad bilo teško ili kako je nekad bilo dobro, kako se nekad živelo, ali nikad nam ne pričaju o tome naš kako oni raspoređuju svoj novac. I baš zato sam ja odlučila da moje baki damo taj budžet koji je u visini njene penzije i da vidimo kako ona troši taj budžet, ali u toku jednog dana. Posjetili smo sajt Erste znali koji možete vi da posjetite, ostavit ćemo link u opisu videa. Tema je lične financije. Pošto je u toku Svjetska i Evropska nedelja novca, Erste banka na svom sajtu ima saopštenje, a radi se o temi šta znači finansijsko zdravlje i kako ga ostvariti. U suštini u ovom videu i obrađujemo tu temu šta je budžet i tako dalje, ali ovdje imate da kažem malo više o tome, recimo neka od stvari je pratite kuda odlazi novac, smanjite nepotrebne troškove ili povećajte prihode, prvo štednja pa trošenje ili dug je zao drug i tako dalje. O ovome o čemu smo malo pre pričali i o mnogim drugim stvarima možete saznati nešto više na erstaznali.rs, tako da posjetite sajt i edukujte se više o financijama. Ja moram kažem da se tvoja baka pripremala nelju dana za ovaj klip. Mi njoj kad smo rekli ideju, će onaj pravi spisak šta ćeš da potroši u napad. Ti znaš da ona dva puta išla kod frizera. Kod frizera išla? Da bi bila lijepa za ovaj klip. Ne mogu da verujem. Jonas, jeste spremni? Vi ste kao stranci. Kolanđan. Krećemo u shopping. Frizura, jel ulazi u budžet ili ne? Kako da ne? Pa ja sam jutro sporanila da prva budem kod moje frizerke Goge, sve moje unuka Goga. Koliko košta frizura? Kad za ovakve prilike se ne pita cena. Daš malo i bakšiša, pa znaš kako ide kod... Evo to sve ide u kadar. Da, da, da. I... Ona je napravila spisak šta želi. Slanina, ćurija, čaja, kobasica. Evo ga. Našla si? E, dobro. Ne vidiš, radi. Je to onaj na sunci ili na baterije? Otkud znam već više kako je. Evo ga, radi. E, baba, sedaj. A ja da idem. Ti ideš ovdje napred. Ponem smo digitron i imamo spisak. Šta je to? Čisto da se zna, pošto imamo određen budžet, ja neću na plać šoferiranje. Dobro. Dobro. Koliko je dekina penzija, odnosno tvoja, mislim, ja, ti poriš? Ja, dekina penzija? Da, da. Ja, pa to je sramota i kasti. To je meni dao za džeparac. 12.200, 300. Sad trošimo cijelu penziju jednom danu. Da. Wow. E, bako, šta znači reč budžet? Budžet? Da. Pa pare. Na gomili. To su pare, jel tako? Pa jest. Kako ti vodiš evidenciju svojih troškova? Kad potrošim i ne gledam, ne smijem ni da pogledam novčanik. Ne gledam novčane, sve da otvorim. Aha. Onda gledam u kalendar, kad će doći 5.6. onda penzija. Aha. Prošli smo frizerku, nisam pokazala. Tu je, bože. Kad smo joj vraćali. A nemoj da zaboravimo. Ja znaš, bako, šta su prihodi, a šta su rashodi? Znam, pa prihodi je plata kad dobiješ, a rashodi kad trošiš. Dobro, jeste. I ako dobro prođe ovaj video, bit će opet. Imamo drugi deo. A opet isto taj slučaj da dobijem. Pa da. To me interesuje. Da ja dam budžet babi. 6, 8, 10. Meni? E, stavi 12.000, zašto je to penzija. Pa tebi to sad kupuješ. A čekaj. Edukaciju mladih. To je taj budžet što smo pričali o budžetu. Evo kupujemo za kuću, ili tako? To je plan. Spisak prvo po spisku, ili tako? To je, evo spisak. Šta je ovo drugo na spisku? Čitaj, znaš. Ćurije su. Da, da. Slanina, šta je? To ti glavno. Ćurije. Ima dalje salama. Ćureća salama. Da, ćurije. Pa ona napisala. Ona znaš pisati. Čajna kobasica, dalje oslić, 5 kila. A 5 kila? Ja sam mislio 5 komada. 5 kila. Pa da imam za veliki petak sad za ukus. Sladoled. Saša,
kola. Vidi ko. Zadovoljni sa šopingom? Kako prezadovoljna. Ostalo mi još 1000, 1500. Pa nekde oko... 1800. 1800. Imam i ovdje. Imam jedan predlog, pošto sad jako vruće napred, da pojedemo na salad, da se ne otopi. Može, po jedan sladoled može. Ja ne bi, a ti? On bi. Ja ne bi. Nemoj, preladit ćeš se. Aj, pojedemo ja i ti. Kačeš je sladoled, baba, ako nešta. Pa kući. Pa ja to kupila kada otopli. Ti sad gubaš tu od dva mjeseca. Pa da, nijem, pa znaš da. Ona se kupila tako za zamrzivač. Ja stavim tamo zamrzivač i ja onda to imam polako. Gdje se sad ide? E, mama. I unapak, ja to ne bi ni našla sad kola. Vi samo me nešto zanosi. Možete mi ta kolica ponet kući, pa vratit će mi njima kad pođete u grad. Sam da mi se ovarimo. Iu, šta je tu novac, vidi meni još ostalo. Jaj, pomoži ti na muziku. Ej, spremi kolica, ona velika, koja će, nećemo ono auto prikolice, valjda. Spremi ona da možemo odno istovarati, evo, rulja stvari. Ovo je bila najsmješnija kupovina. A, pa dobro, vi ste zato htjeli to. Pa da. Naravno. Sad ćemo ići kući da imamo prilike na šta vi trošite vaš budžet. Sad frizerku ne samo zaboravite, da? Ja frizerku, moju gogu. Ona mene obožava. Još mi još nešto treba reći. Pa ispada da vam mi govore sada budžet. Jel imaš neki savjet za budžet i to za šta vaš, treba raditi? Za vaš, mladima, šta bi rekli mladima? Šta bi rekli mladima? Mladima, mogu da kažem, uzmi sve što ti život pruža, ali ostavi za starost. E, to, to. Bravo. Jer doće starost, ja nikad nisam mislila da ću ostariti. Bila uvek, uff, a bit sad. Koliko imaš? 75, kak ne znaš, 6 sam uzela. Znaš ti šta je? Jel se mi nekad stresujete zbog para? Trošim ono koliko što se mora i koliko se može. A ne, ona sad uporno, oću, oću, pa makar potrošila i kuću. Ne može tako. Pametno trošite? E, tako. Lako je trošiti, teško je zaraditi. Gdje je frizerka vam? I frizerka još još. E sad, di sta kola? Di sam? E tam gdje ona nastrašica, gdje onaj lanjak. Oj, oj. Dobar dan, Goga. Dobro vas na moje goste. Ja sam rekla imam moju frizerku. Evo, došli smo. Pa si rekla da reklamir. Ja sam joj rekla da mi rekla. Jesi rekla? Gdje sam rekla? Jel, ćemo da uđemo? Nisam se nadal. Pa nisam ja mislila, oni kaže, ajmo. Bićeš li ti u kadru? E, to je moja frizerka. Joj, a Nada je znači legenda. Ti ovaj, ona je stvorena. Ona je stvorena. Zaludilo! Zadovoljni se, će dobiti bar jedan slalo što sam vozio. Može, evo dve kutije bilo. Ne, samo jedan. Pa evo vi uzmite koji vole. E, može. Aj, me stvari. Sve, idemo. Sad stavljamo to sve za mrzivač. Sad će na 2 godine pa se ulje. Koliko imaš sad kila? 4. Aj, probaj sad da nađeš tu ovu temu što mi radim. To se zove lične financije. Tu? Šta piše, redom čitaj. Kurs, štednja, lični, no, lične financije, e, to. Kliknem da, tu. Da, pipni, pipni. Ovako. Jesam promakla? Evo ga, to je dobra, to. Dobra ideja. Klikni ovo, nauči više, kao da malo naučiš više. E, to, to. Ti hoću da pročitaš neke zanimljivosti o budžetu, o parama. Daje 70% stresa koji osjećamo prouzrokovano finansijskim brigama. Čak i Rockefeller, jedan od najboljih ljudi na svetu. Najbogatijih. Najbogatijih, da. To ušlo mi krivo tamo. Najbogatiji ljudi na svetu vodio beleške o svojim prihodima i rashodima. Zamislim, bio najbogatiji, a vodio beleške. Pa zato je zboga što vodio beleške. Da je za uspešno upravljanje ličnim budžetom 80% zaslužan disciplina, a samo 20% znanje. Da. Znači 80% je disciplina, da budeš da... a znanje sam 20%. Da. Mi smo gledali kako baka troši svoj budžet, znači cijelu penziju u toku jednog dana. Na sajtu, jer ste znali, bit će link u opisu našeg videa, možete dodati da pročitate malo više o ovoj temi, da se više edukujete. U toku je Svjetska nedelja novca, zato i pričamo o ovoj temi da malo više naučimo novcu svi. Vi ste gledali nas, kako trošimo novac, mene i Darija, gledali ste Andreja, on je mlađi i sad baka ima 75 godina i gledali smo i nju kako troši. I uspešno. Ti si bila najbolja. Uspešno, dobro trošim. Pa, a još malo. Kusur. Ostalo kusura. Evo ostalo mi kusur, sad idemo, ne znam kuda. Idemo u kafić. Idemo u kafić. Ajde, deda, da nas ispratiš, da se s nama više ne patiš. Ma vi na
inače pijete u kafiću? U kafiću ja što pijem. Svejedno, pije se kafa, pa sok, pa... Može Nes jedan topli. Pa možda tu čokoladu. Topu čokoladu crnu. Evo. Aj, na, kako se ovo jede? Jel ti to snimaš? Nisam to nikad. Nisi nikad jela? Ma jo. To ti slatko lijepo probaj. Pa dobro. Malo vruće možda. Odlično. Baba od penzije časti. Mhm. Eće li imate šesta? Imać. Još će da biti kusur. Se. Evo izvoli. To je to. E, hvala lijepo. Hvala lijepo. I mogla sam još neš kupit. Nije lako potrošiti cijelu penziju, a? Ne možeš. Baš sam se trudila. Koliko ostalo na kraju godine? E, ostalo je oko 1000 dinara, ili tako? 1200 tamo. Da. Pa ne možeš potrošiti džaba i bilo, pa viš kakvih pet. Jes 1200, to je tamo ono. To je tamo ono. Malo da ostane, a? Znaš kako kažu, tamo da malo se oprase, što bi reklo kad ostane. Da smo oprase, kad su ružavaju. Kad ostane taj parice.